Nikola nije tako visok, sunce slavom da pomerči. Pa kada ono negde padne, na zemlji se smrači. Niko nije tako širok da zakloni zoru telom, da ostane zemlja uvek umotana tamnim velom. Zlo nastane, ali ode, život svemu ima leka. Šta bi čovek bez slobode, šta bi zemlja bez čoveka? Znaš li odakle si sine, pogledaj planine sive, zejtinikom cveće procvelo, šumanjom sunce zasjela. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnih, slavnih vremena. Proći ćeš puteve duge, gde ćeš krajeve duge. Ponesi odavde jedan svet, nek svi vide i nek zna ceo svet. Suze od pulja i voska, i sleđeni krici, kamena srpska vojska i mramoni besmrtnici. Slava vam, ratnici sveti, zato zorče. Zornici? Zornici slobode iščezli u plaveti neba i mora. Kako kroz mraku sjaj, neizrecivo svetlo. Tadi je bio u zavičaj, u poje, u voće, u gaj, nego u večnost. Vješti nad zaboravom, posturnica novih sveta. Svi moji preci? Svi moji preci koje često sanja, bili su Srbi i ja im se klanja. Hvala im što nam kroz jute godine sačuvaše ova brda i doline, po kojima se razlože djeka, unine pesme, psovke i leleka. Sada su prah pomešani sa zemljom i peskom, mir dušama njimim u carstvu nebeskom. I ja, njih potomak i dužnik od glave do pete, želim zemljoljubac i đak Svetog Save, želim da proživim, ostarim i umrem u zemlji Srbiji, da budem grumen ove zemlje o kojoj pevam bez predaha i u kojoj svetli prah mojih predaka. Blagosilni sokni i kolevke, neka im se dimnjaci na kućama dime, sve dok ukućani slave krsno ime.